još ove dizalice malo. Nek odmori motor. Gospodnje, jer on zapovedi stvoriše se, postavi za svakda i za vavek, dade naredbu koja neće proći. Hvalite Gospoda na zemlji, velike ribe i sve bezdane, ogan i grad, sneg i magla, vetar silni koji izvršuje riječ njegovu, gore i svih umom i rodna drveta, i svi kegri, zveri sa stoka, bubice i ptice krilate, carevi se majski, svi narodi, knezovi i sve starije zemljske, ovci i devojke, starci i deca, neka hvali ime Gospodnje, jer je samo njegovo ime uzvišeno, slava njegova na zemlji na nebu, on je uzvisio rog naroda svoga, slavu ti sveta sa svojih sinova i trajderi, naroda koji je blizu njega. Pojte Gospodu pesmu novu, hvala, da mu je na saboru svetih, nek se veseli i zvejo stvoriti svome, sinovi sionski nek se raduju od sada svome, neka hvali ime njegovo pokoj, Bubani busa neka mudaraju, jer je mio Gospodu, narod njegov kraća zvijene, spasavajući, neka se veseli sveti i savi, nek se raduju svima posljedama svojim, slava je Božija u ušima njihovim, i mač sa te strane okrvuti njegovoj, da se osvete narodima i pokaraju domena, da svetu careve njihove u lance i vastanu njihovo, lokove gvozdene izmiče na njima, napisani sud, ovo je časna, časte svima svecima njegovim, aliluja. Hvalite Boga u svetini njegovoj, hvalite ga na tuđeli slave njegove, hvalite ga prema sili njegovoj, hvalite ga prema visokom veličanstvu njegovom, hvalite ga uz glase trubni, hvalite ga uz psalter i gusle, hvalite ga s bubnjem i veselje, hvalite ga uz žice i organ, hvalite ga uz jasne kimvale, hvalite ga uz kival gromoglasni, sve što diš neka hvali Gospoda. Slava svi sili i sveti duhu, sad u veki, u sve vekove vekova, amin. Aliluja, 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 slava te Bože. Aliluja, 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 slava te Bože. Aliluja, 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 slava te Bože.
Господи помилуй. Да понеса да. Да небески благослов свой благословил звон, славу свету имена Своего Господу се помолим. Господи помилуй. Да би си кои слушаю звоня Него. I tebi slavu uznosimo, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Mir svima. I duhove tvoje, duhove svoje, Gospodu, preklonite. Tebi je Gospodin. Gospode Bože.
Bože, Oče, Svetežitelju, ti si učinio da tvrdi jerihonski zidovi padnu i sruše se od trubljenja sedmorice sveštenika koji su išli pred Bočego, sve dočanstva i sve što je bilo u gradu, predao si u ruke ljudi tvoji ti i sada ispuni zvona ova nebeskim tvojim blagoslovom, da čuši glas zvonjenja njihovih neprijateljske sile vazdušne ostupe daleko od naselja vernih tvojih i da se ugase sve njihove ognjene strele uprene na nas i da se gromovi, grad i sve štetne nepogode vazdušne svemoćnom i krepkom desnicom odgone i zadržavaju i utišavaju, stupaju, jer ti sve posredno činiš u slavu svoju na korist i spasenje naše, jer je tvoje da nas milioši spasavaš, Bože naši, tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvekove vekova. Amin. Osvećuju se zvonova blagodati tvoje srpsko poprivo osvećene vode, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Osvećuju se zvona ova blagodat će prvstvo duhu kopne osvećene vode u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Osvećuju se zvona ova blagodat će prvstvo duhu kopne osvećene vode u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Svetoga Duha. Amin. Bože, potišaj da me izbaviš, Gospod, da mi pomožeš neka se poštire i poštane koji traže dušu moj, neka uspoke natrag i osramote se koji mi zlo žele. Sa sidom neka se vrate natrag koji mi govore, haha, neka se tješe i vesele tobom koji traže tebe i koji ljube spasenje tvoje. Neka jednako govore, veliki je Boga, ja sam niški ovog Bože, potišaj me, ti si pomoć moj, izbavitelj moj, Gospode, neka si premudrost. Pazimo. Nice.
ispunjavanje svete zapovesti. Danas smo se sabrali ovde da osvetimo zvona za ovaj, možemo to slobodno reći, velelepni hram posvećen svetom Jovanu Krstitelju. Ljudi su skloni da u ovome životu ulažu mnogo što šta. Neke stvari su najnije, manje trajne, neke su večne. Večne su, večna su naša dela. Naša večna svojina, ne treba da zaboravljamo da ulažemo i ono što će biti najtrajnije u ovom zemaljskom smislu, što će nam i pred Gospodom Bogom biti takođe uračunato vrlinu, a to su sveti hramovi Božji. Kuslarska škola Sandić, koja je donirala najveće ovo zvono na čelu sa gospodinom Sandićem, njenim vlasnikom i profesorom, zatim brat Ilija Veselinović, porodica Đušić, to su sve ljudi koji žive po Evanđelju Hristovome i na neki način potvrđuju to pravilo da pored vrlina treba ulagati i ovo što je hram Boži. A ja bih istakao Bogoslov oca Milana koji je čovek koji je na neki način crkve određen da podigne ovaj hram, istakao bih
našeg brata u Hristu koji, evo, i treći put odaziva se našoj crkvi da pomogne, i gospodina Kolarića, takođe predsednika opštine, koji nam je uvek tu bio na pomoći. Ali i svih onih ljudi, i znanih i neznanih, koji su sebe ugradili u ovaj kraj i koji će to tek učiniti. Vidite, mi smo svi bića koja su stvorena za večnost, ali u ovozemaljskom smislu imamo svoje trajanje. I jednog dana, znate, neko će doći posle nas i neke generacije koje se po nečemu nas sećaju, kada nam možda zemlja bude pomešala kosti, kad se ne bude ni znalo, jer tako, gde i kako, ali jedno će ostati, jedno će za nas ostati, kažemo, to su to dobra dela i ovo što činimo za hramove Božje, svaki put kada ovo zvono zazvoni, to će biti znak da je neko od nas pomenut, da Gospod srće se neki nas. I nemojmo zaboraviti na svaku svetu liturgiju, na svaku svetu liturgiju, na vhod sveštenik pominje između ostalog priložnike i pitore toga svetoga hrama. Za večnost ostaje ta molitva i eto, ja se nadam da će ovaj hram, kao i do sada, u ovoj dinamici koji je išao, a to je jedna bila dobra dinamika, da će ovako i nastaviti i da ćemo uskoro dočekati da ga vidimo u punom sjaju i blistanju. Da ste živi i zdravi i Bogom blagosloveni, Gospod nek vam uzvrati stostruko za vašu dobrotu. Amin Bože, daj. Pogledaj nam veselo ugovo svojim, tebe preko nas, otklanjajući žestoke napade na nas, oslobađajući nas svake nebolje, jer tebe jedinu imamo kao jaku i sigurnu tvrđavu, i tvoju zaštitu tegu. Pričite, pričite da se pokropite svi. Da se ne postidimo, mladičice prizivajući tebe, pohitaj nam mogu oni što ti kliču, raduj se vladičice pomoći, radosti zaštito svih i spasenje dušo nosi. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i uvekove vekova. Mladičice, primi molitve slugu tvojih, izbavi nas od svake nebolje i žalosti. Učini si još si očin. Miloša i Rajka i Stanka, njih moraš najviše. A? Oni su ovdje najzastavniji za sve. Više, ali mi smo došli. Ima, daj, svi pa je domaći. Prosti, ko se? Tako, vidiš, da. Sa rakijom da izostajem. Sjetio se šta ja tražim. Jeli Dragašević? Sjetio se šta ja tražim od tebe. Zaljuljaj ga malo da se zvoni. Bravo, bravo.
jeli toalet. Ja sam znao da ima, da ima... Oj Srbijo, oj Srbijo, na krst muka raspeta. Oj domajo, oj stradalna, namučena i sveta. Stradalnice za krst časni, sveta zemljo krstonosna. Sa Golgote pet vekovne smerno siđe slavonosna. Čuj me iznad noga, čuj me zemljo ljubljena. Za mene si ovog veka za uvek izgubljena. Ja te više videt neću nikad, nikad oj meni. S Bogom srstvo moje, s Bogom rode voljeni. S Bogom crkvo svetosavska vodi narod životu. U Hristu je život samo, on pobedi Golgotu. S Bogom žičo studenice, s Bogom sveti naume. S Bogom tihe obitelji kraj Jovanske lagume. S Bogom visoki dečani i krasna ljubostinje. S Bogom lepa Gračanice, s Bogom srpske svetinje. S Bogom Kosovo venčano, slavom srpskih heroja. Za krst časni i slobodu izginuli sred boja. S Bogom ostaj selo moje, s Bogom divno Leliću. U tuđini ovaj meni večni sanak usniću. S Bogom braćo episkopi, molite se stražite. Nad narodnom dušom dite, krst visoko držite. S Bogom revni sveštenici, pastir svojte učite. I u svemu svetočasno primer pasti budite. S Bogom, deco moja, s Bogom tihi monasi. S Bogom, moj najdraži, vi ste moji uzdasi. S Bogom, braćo, Bogom, oci, verne sluge Hristove. U pobede samo nove, nove čete i nove. S Bogom Jovo, moj sinovče, revnuj čedo za Hrista. S Bogom Rafo, verni Rafo, nek te čuva prečista. S Bogom, moj narode, čuva ote dobri Bog. Blagoslov ti svoj poslednji, šaljem s odra samrtno. S Bogom, moj narode, neću te ostaviti. Pred prestolom svevišnjega za tebe ću moliti. S Bogom, svima s Bogom, mom životu dođe kraj. Vidim nebo otvoreno, vidim Hrista, vidim raj.
Uskliknimo s ljubavlju, Svetitelju stavi, srpske crkve i škole, Svetiteljskoj glavi. Tamo veci, tamo slava, gde naš srpski pastir Sava, pojte mu Srbi pesmu i utrojte, pojte mu Srbi pesmu i utrojte. Blagodana Srbijo, puna si ljubavi, prema svome pastiru, Svetitelju Savi, celo srstvo slavi slavu svoga Oca Svetog Savu. Pojte mu Srbi pesmu i utrojte, pojte mu Srbi pesmu i utrojte. Da se srpska sva srca s tobom ujedine, sunce mira ljubavi, da nam svima sine, da živimo svi u slozi, Sveti Savo ti pomozi, počuj glas svog roda, srpskoga naroda. Počuj glas svog roda, srpskoga naroda. Oh.
Я явил миссию.
протішення і сопом і очищуся. Помишим'я і паче снега убілюся. Слуху моєму дасть радості і весілля. Возрадуються кості смиренні. Отврати лице Твоє от грех мой. І вся беззаконія моя очі. Обнови во утробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего. И Духа Твоего Святого не